Ovu godinu smo nazvali godinom razvoja. Nakon veoma uspešne godine zaokreta, sledila je godina razvoja naših proizvoda. Ušli smo ponosno u 2019. godinu kao kompanija koja je treća u svetu i druga u Evropi u domenu izvoznika gumene obuće prema zvaničnim podacima Evropske komisije. Tigrova zaštitna čizma izazvala je veliku pažnju javnosti, a testirali su i naši najstrožije sudije pripadnici medija. Takođe ćemo ovo leto pamtiti i poseti delegacije iz Japana sa kojima smo dogovorili i razvoj i redizajn opanka po ugledu na Tigrov opanak iz 35. godine. I leto je u našim fabrikama bilo vrelo i radno. Sa kupcima smo danonično radili na razvoju i uvođenju novih proizvoda. Samo za našeg najvećeg stranog kupca Decathlon u toku ove godine razvili smo 4 nova modela kojima danas rekreativci i ljubitelji prirode šetaju širom Evrope. Kruna ovogodišnjeg rada bila je razvoj i potvrda kvaliteta proizvoda i sertifikati koji su dodeljeni fabrici ove godine. Sertifikovana je i fabrika obuće ISO i OXA standardima, a takođe vojna kontrola dala sertifikate i našoj fabrici tehničke gume sa istim standardima. I tako, korak po korak u svetlu budućnost, Pirotski tigar se oporavlja posle decenije tavorenja, u punoj snazi i to pred blistavom perspektivom. U nemogućim uslovima, malim koracima, stvorili smo Tigrovu bajku koje smo danas svedoci. Hvala vam svima na ukazanom poverenju, ponekad i na velikom razumevanju. Danas, zahvaljujući svima vama, imamo razloga da slavimo. Ovo nije samo Tigrova godina u nizu, već godina uspeha, velikih dela koji smo zajedno verovali i najvažnije da smo ono što smo verovali postigli.